Vidiš, znači meni ne treba dodatan damage tvoj. Što ti ultat ili ne? Jesam! Kad, zato nisam vidio. Pa se nju ultat njega. Oboje. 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 O, ma ti si clean. Ult. Što si ulta? Lopet je puno brža. Pa ne mogu na full HP-u bez da sam jedan stack stavio na njega ulta. Ma dobro, onog pajka mislim. Pa pajka ne mogu. Kako? Pa trebalo mi je malo stekova da ga ubijem. Ima je 5 stekova. To sam i napravio. Nije imao 5 stekova, jesi zdrav? Doslovno ima 5 stekova. Ne, nije. Mislim da je to 5 stekova. Nije imao. Nije imao 5 stekova, jesi zdrav? Nije imao. Ne, nije.